Ne, neće biti. 19. oktobra u Duhovnom centru u Zrenjaninu još jedan događaj. Druga knjiga našeg sugrađana, gospodina Šajtinca, mlađeg, da, naravno, Uglješe Šajtinca. Knjiga se zove... Čemer. Čemer pod naslov je libreto za Krut košmar ili roman u pričama. Ovo je druga knjiga. Druga. O čemu se radi u knjizi? Pa knjiga je prozna, priče su u pitanju, poređene tako da se u konačnom doživljaju dobije čak neki utisak cjeline, zato je uz cjeline po atmosferi, zato jeste taj podnaslov, libreto za Krut košmar. Libreto opet podsjeća na neku melodičnost, muzičnost, što sam ja, u čemu sam ja vodio računa. I tako, šta da kažem, knjige za čitanje nije za prepričavanje, stvarno, kao i svaka druga. Naravno, samo što naši sugrađani, ja bar imam takav utisak, nešto ne čitaju onoliko koliko ja mislim da bi trebalo da čitaju, pa evo i ova naša kablovska televizija stiže na književne događaje, onako malte ne na kraju. Ali ja se nadam, zahvaljujući mladim ljudima koji vole knjigu, mladim ljudima koji pišu, da će i Zrenjaninci zavoliti knjigu. Pa ja mislim da Zrenjaninci vole knjigu, to nije problem, ali teško će zavoliti preko televizije jer je knjiga postala i pre televizije. Tako da, ne znam, ja sam veliki sumnjivac u ovoj tehnologiji i tako dalje, imam fobiju od kompjutera i ostalih stvari, tako ne znam, ko je naučio da čita do sada, taj će čita i dalje, ja to tako doživljavam. Da, a ja mislim da možda može malo televizija da pomogne, da i oni koji nisu čitali knjigu možda počnu da čitaju ili malo duže ostanu uz knjigu. Pa, ako budete pravili što lošiji program, onda će oni isto više čitati knjige, mislim, to je logično. Pravite što gori program i utičite da i sve ostale televizije pravi što gori program, što gore, ono, najgore, pa će onda ljudi da čitaju knjige. Pa ne, znači, to je jedino rješenje. Ovo će biti najgore što može da bude, mislim, televiziji nije teško da bude loša. A, kaži mi, pošto ne, si ja vam to ne preporučujem, ja ne gledam televiziju, tako ne mogu da kažem da je vaša televizija loša. Možda i dobra. Vi ste student četvrte godine akademije. Da. Završio sam sa tim, treba diplomiram sam. Da, diplomski je koji? Treba diplomiram da napišem jednu pozorišnu dramu što sam uradio, celovečernju i da uradim scenariju celovečernji film, što je, evo, upravo prirodni kraj ovih dana i onda, to je ono klasika komisija, pa onda ja sedim, pa oni to čitaju ljudi i tako. Uglavnom, mislim, to su unutrašnje stvari na akademiji, mislim, to je dosadno, ovako, za ljude. Da, i kako se zove ta predstava? Zvati se Pravo na Rusa. Ko će da igra? No, ne znam, mi na dramaturgiji nemamo obavezu da se nama radovi izvode da bismo mogli diplomiramo, nama je bitno da to stoji ono ukoričeno na papiru napisano. E sad, ovi... Prepostavljam da je želja da se odigra. Apsolutno, da, apsolutno. Za razliku od ovoga, ovdje sam ovdje čitao svoje priče, što je opet malo neobičajeno, to se čita u... Čovjek to čita u sebi, doživlja u sebi. Ono je definitivno, ono se piše za scenu, tako da bi ja bio jako srećan što to jednom i izvede. Da, gde, recimo, imaš u vidu neko pozorište? Ne, nemam, nažalost, jako je teška situacija trenutno u našoj zemlji sa... pogotovo sa tekstovima mlađih autora, kako da kažem, sve jedna caka, mnogo je lakše izvoditi mrtve, strane autore, onima kojima nemate obavezu da plaćate prava, one reizvedbe, pojma nemam nešto, nove predstave, isti naslovi, nego da mladim autorima dajete i onako mizerne honorare za koje treba se lome, tako da ja, ne znam, nekim čudom ću možda biti negdje igran, ali stvarno mi nije bitno gdje će biti igran. Želim da se igra, ne, da ne ostane u koricama. Pa to je jako bitno, velika mi je dilema da li da objavljam možda tekste koje sam pisao za dramu. Imam jedan scenarij o finski, to mi je bilo zanimljivo da objavim kao pisani tekst, pošto je scenarij o finski jako zanimljiv za čitanje. Opet da se vratimo na početak priče, vi ste rekli ljudi malo čitaju, ne znam kako bi ošte čitali finski scenariju, ali jako je zanimljiv i ako neko jednu savlada tehniku, onda možda ga čita kao i svaku drugu knjigu. Mislim, to je opet posljedica toga što ne možete, vi pišete četiri scenarije ili drame na akademiji dok ste tamo, ne mogu vam snimiti četiri filma, možete snimiti, ima ljudi koji imaju 50 scenarija, nisu im snimili jedan film, mislim, i tako dalje. A mi pišemo, moramo to da radimo, šta da radimo. Dobro, vi taj scenario imate nekog u vidu ko bi mogao da vam radi film po tom scenariju? Ne, to je ovako, to je za priču. Pravo da kažem, realno što može se izvede, to je da eventualno, kao što ja imam recimo nekoliko drugova prijatelja na akademiji, mi smo tamo kolege,
onda oni su na finskoj režiji, recimo na pozičnoj režiji, oni onda s vama nešto se dogovore, vi se dogovorite nekog posla i u tom slučaju čak negde da budete i kao scenarista ili da intervenišete, tako možete se pojaviti. To se zna, to su studentski film, to će biti snimljeno, to nisu veliki budžeti, to su skromne ambicije, mislim, nisu ambicije toliko skromne koliko su skromni uslovi. Pa onda još morate čitavo vreme da glumite tu skromnu ambiciju da biste uspjeli. E, na taj način može nešto da vam se izvede. Ovako nešto veliko, kolosalno, to ne postoji više. Mislim, pogotovo ovdje, to je mašta, to je stvarno. Naravno, ali uvijek mislim da je dobro da se pokuša, da jednostavno ne ostane samo za čitanje i ne samo za profesore. Apsolutno, to se slažem, skroz se slažem s tim. Nemam šta da dodam, to je naprosto aksiom. To ne može se oboriti. Mama Uglišina je glumica, Mirjana Šajtinac, otac je Šajtinac Radivoj i... Vesni književnik. A Iver ne ide daleko od Klade, je li tako? Pa šta je, valjda je to u pitanju. S druge strane, meni su moji roditelji govorili da će oni biti sretni da se ja bilo čime bavim. I ja sam se onda naravno iz inata počeo se bavim pisanjem, logično. Da. Šta se drugo mogu da... Uz podršku roditelja, meni se čini onako kao da je to bilo juče kad ste vi upisali fakultet i kad su roditelji brinuli kako će to da prođe i evo, prošlo je. Pa prošlo je, brzo mi je prošlo, 4 godine, ja sam se namučio kao Isus prvo da upišem tu akademiju i ne znam, sam srećen, ali mislim, kako da kažem, ne znam što moji roditelji doživljavaju, ne ulazim u to, ali ja sam se namučio, ja imam neku svoju muku, mene to najviše zanima, ja se nadam da, ja se pitam šta ću ja sutra, ja mislim da su oni ipak srećni sa mnom, a taj vid sreće ne mogu s njima da delim, možda će jednog dana kad ja budem imao decu, i tako, eto, to je. Eto, meni je drago kad ovako mladi ljudi, Zrenjaninci, kad su uspešni, i to kad su uspešni pre nego što diplomiraju. Da. A znate šta, te umjetničke škole, to je veliko pitanje kako su one organizovane. Prvo, šta znači ta diploma, ne znači ništa nekome ko je apsolutno netalentovan, ko se je upisao ne znam kako, recimo na akademiju, kao što se neko upisuje u posljednji čas što nema šta drugo da upiše. A ima stvarno talentovnih ljudi, ima mnogo talentovnih ljudi koji nisu uspjeli da upišu tu školu. I meni stvarno nikad nije bilo bitno, ja se ovdje družim sa ljudima, ja kad dođem u Zrenjanin, ja se družim sa ljudima, svojim prijateljima, koji su savršeni ljudi, bez kompleksa, ja sam opet bez kompleksa pred komunikaciji sa njima. Ne znam, ta misterija akademije, to je nekako, mislim, nema, ako si za to, ako si talentovan, ti ćeš da uradiš, tebe ne može niko zadrži. Akademije nisu postojale nekad ranije, nije postojalo ništa, čovjek se rodi sam negde u pustari, pa ako je rođen za to, onda mora da uradi, mora da stvori to. Hvala, želim mnogo ovakvih knjiga, scenarija, pozorišnih dramaturgija i da radite, znači, ono što ste namjerili u životu. E, gledat ćemo se onda, kad je ova emisija? Ovo, pa to bi trebalo da bude sutra između 19 i 20, ako bude. E, super, i reći svojim svim prijateljima da gledaju ovu emisiju i da gledaju mene. Hvala lijepo. Hvala i vama. Gost na promociji knjige Uglješe Šajtinca bio je gospodin Zoran Bognar. Pa, meni je zaista drago što sam ponovo u Zrenjaninu, a Uglješu Šajtincu poznajem čak mnogo pre nego njegovog oca Radivoja, jer sam... Zaista ovo je jedna nevjerovatna koincidencija, ali ja sam promovisao tada i ne znajući tog mladog momka 93. godine u jednom jazz klubu kojeg sam ja vodio zajedno sa Dušanom Gojkovim u Beogradu i koji je imao jedno kultno stanje u gradu. On je probudio nakon nekoliko godina učmalosti kult javnog čitanja u Beogradu. I tada smo mi promovisali čitavu ediciju Biblioteka je Pegaz, gdje je Uglješa Šajtinac zajedno uz, recimo, Velišu Joksimovića, uz Malog Petkovića i čini mi se da je u te godine objavila Jana Ristović prvi puta knjigu, tako da je to došla jedna sjajna generacija. Ja sam se jako obradovao njegovom novom romanu, iako je prošlo, boga mi, 5 godina, što govori o jednoj njegove temeljnosti. Što mi je kasnije, kad sam upoznao Radivoja, je bilo poznato jer je Uglješa zaista takav i kao student i dramaturgije i
Mene je bila velika čast da danas govorim o ovim knjigama. Jedino mi je zaista žao što nije došla Izidora Bjelica, koja je recenzent i koja je se studioznije bavila iz jednog drugog ugla sa ovom knjigom. Ja obično volim da nadograđujem se na knjigu ako ne mogu da kažem nešto novo ili nešto što jako korespondira sa knjigom. Ako ne mogu da uđem u fioku samog autora, onda nema uopšte mislim razloga da se priča o knjizi. Tako da mislim da sam i ovom prilikom u tome uspeo i da sam sa jednog psihoanalitičarskog stanovišta pokušao da pričam iz ugla autora, gdje naravno ima i same autopoetike. Inače ne bi mogao ovako govoriti da nije bilo i prepoznavanja samoga sebe. Naravno da preporučite knjigu, meni je uvijek cilj da našim sugrađanima knjigu preporučimo. Ja ću uvijek to da kažem, mislim da mladi ljudi ne čitaju dovoljno. Ja kao profesor sa filološkog fakulteta, koja jako volim da čitam, imam osjećaj da mladi ljudi ne čitaju dovoljno. U stvari nemam osjećaj, to sigurno znam. Pa dobro, ali čitav niz nekih okolnosti je doveo do toga. Danas se živi zaista brzim tempom, živimo u vremenu brze hrane, brzih zadovoljstva, bržeg življenja, pa nažalost i brzog umiranja. Ali mislim da knjiga nikad neće izgubiti svoje mjesto, čak ni u ovom vreme kibernetičkog ludila i ove pošasti. Ja vjerujem da će knjiga opstati uvijek za sva vremena kao medium, jer nije samo pročitati tekst, sama knjiga je, iščitavanje knjige je jedan ritual i ja to dovodim potpuno u gotovo istovetan položaj kao i sa jednom ljubavlju ili petingom sa ženom. Mislim, takav jedan osjećaj osjećam kada iščitam neku knjigu koja me dodiruje i nadahnje. Hvala puno. Hvala vama.